I da ste ljudi, evo nas ponovno kod dobra. Imam jedno obaveštenje. Hoću da pozdravim rockom gamesa. Super mu je serijal. Kad igra countere sa njegovim bratom Pavlom Ročinovićem. I on je Ročko Ročinović. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao! Neću još da idem. Hoću da vam kažem da... Ćao! Neću. Ćao! Ja sam mi zablokirala kamera. Ćao!